Kako je rekao upravnik Srpskog narodnog pozorišta Zoran Đerić, ova kuća u proteklom periodu bila je u znaku 3O, ozbiljnosti, odgovornosti i originalnosti. Iako su vrata najstarijih teatra bila zatvorena za vreme pandemije, publika nije bila uskraćena za sadržaje koji su se mogli pratiti online. Zgrada Srpskog narodnog pozorišta će u narednom periodu biti sređena, velika scena renovirana. Najveći problem predstavlja klima koja će uskoro biti rešena. Istovremeno u narednih 6 meseci bit će sređeni zidovi, mermeri i fasada. I bukvalno je danas trebalo da počne sa zamenom i sređivanjem velike scene. Pre svega reč je o audio i vizualnoj opremi, tako da ćemo dobiti, nadam se, do početka sezone jednu od najmodernijih scena kada je u pitanju svetlo, ton. Tokom leta Srpsko narodno pozorište učestvovaće na mnogobrojnim domaćim i internacionalnim festivalima. 8. jula se očekuje premijera predstave Rozenkrantz i Gildersten su mrtvi, a do kraja godine i premijera Zločina i kazne. Već u avgustu ćemo početi probe za dve predstave. Bura Šekspirova u režiji Kokana Mladenovića i tekst mladog novosadskog autora Vilica Ebensa Bajersa, Filipa Grujića, u režiji takođe mladog novosađanina, studenta Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu, u ovom ujedno i diplomska predstava, Marko Čelebić. Video Bela Ćao, opera Srpskog narodnog pozorišta, stekao je za vreme pandemije svetsku popularnost i proneo glas svetom o našem teatru, a kruna stvaranja za vreme korone bio je veliki koncert opere na platovu Srpskog narodnog pozorišta, čime je završena 159. sezona. Ono što bih izdvojio, to je da će opera ponoviti svoj koprodukcioni projekat sa novosadskim Big Bandom 26. ovog meseca na krovu tržnog centra Promenada, dakle rock opera nas očekuje tamo. Ono što nam je veoma značajno i na šta smo ponosni, a to je da će opera Sevinski berberin Srpskog narodnog pozorišta učestvovati na letnjoj sceni na Tašmajdanu u Beogradu, dakle dobili smo poziv od kolega iz Beograda da kao jedina operska predstava učestvujemo u toj manifestaciji. U planu je gala koncert opere SNP na Kalemegdanu u Beogradu, a zatim i u Novom Sadu. Biće održani festival operarije, a nije se odustalo ni od Mozartovog Don Giovannija.